Tako da gledamo baš protiv Radomlja, jer su oba meča izgubili od ove ekipe. Evo prvog centaršuta probao je to da ubaci. Vaš, čini mi se, je tu odlično izigrao Jakovljevića. Na kraju ništa od duže lopte tamo ka Galu Primcu, međutim uspeo je da stigne Leuštek, inače štoper ekipe Nafte, da izbaci tu loptu out i ići dalje lopta za Radomlje. Vidite trenera Nermina Bašića, koji takođe već nekoliko godina vodi ekipu Radomlja. Prilike za centaršut, Robi Jakovljević gađao je tamo svog napadača Hajrića, koji je probao glavom, međutim da ne prilično neodgovorno s njegove strane bilo. Trči ovamo Roginić i uspeo je da stigne tu loptu. Marko Roginić hoće da uđe u 16-terac. Roginić ima jednog igrača ovamo. Roginić je šutirao, međutim brani Pergera. Ovo je ta najbolja prilika kada je Halilović centrirao i tražio igrača sa brojem 19. Nije hteo da mu broji faulove, nego je se odmah odlučio za žuti karton. Onda ovde i rasprava, malo je bio nezadovoljan sudija Matković kako se ponašao Princ. Pa, Žiga Živko. Lešević se vratio skroz do linije, tu na sredini igrališta. Ovo može biti dobar pas, neće, međutim Hajrić stići tu loptu, izašao je golman Raduha. Davno kad su oni bili u slovenačkoj eliti, ali kažem oba puta kad su bili deseti. Evo je prilika, Hajerić se nije najbolje snašao. Milanovim omladinskim pogonima. Evo sad možda prilike. Perger može da šutira na kraju. Solidan pokušaj, hteo je sve sam. Poznat po ozbiljno dobrom vinu i veoma su i blizu vinograd i ovog stadiona. Perger dobio je solidnu loptu, ali Vinko. Oštrek. Odlična reakcija Jakovljevića. Sad možda može i Radomlje da krenu neku kontru. Dosta energično izgleda ova leva strana napada Radomlja. Jakovljević. Princ. Prilike možda za šut, odlična odbrana golmana Raduhe, probao je Trdinosti, živu loptu, veliki udaljak Florijan Raduha. Najbolja intervencija danas i najatraktivnija svakako, bilo je preko 25 metara ovde i poleteo je Raduha za ovu loptu. Cekovski. Stigla ova lopta do Princa, koji sada prebacuje loptu na protivničku polovinu. 4-4 ovde situacija, morat će Nafta brže nazad, ali nema ni sad neke prilike možda za Radomlje. Princ još jednom, Princ, ispred njega je Novinić. Princ hoće u 16-terac i ovo je bio šut, ali ima Vaš, izgubio je loptu, odličan start tu na sredini terena. Evo možda prilike da se ovde nešto napravi. Kondić, Novin, u ofsidu je Hajrić. Franz Fridl, trener Nafte, koji sada razgovara sa Matkovićem oko ove situacije. Postavljeno nema potrebe da ovde baš bude faula, nije nešto pretrano mnogo koristio ruke Jakovljević ovde da zadrži Cekovskog, niti ga je bacio na zemlju. Poslednje dva minuta prvog poluvremena, bar ovog regularnog dela. Ne gube loptu igrači Nafte. Oštrek, sada međutim je izgubio loptu, opet Cerar tu na polovini terena uspeva da dođe do nje. Kondić je na levoj strani, ima Hajrića u sredini. Kondić, ovo je faul. I možda opet žuti karton. Četiri igrača u 16-tercu. Cerar, malo iznenađenje za Raduhu, ali se snašao udarca, a imao je, setite se, i Perger one neke prilike, ali mreže miruju ponaviše, kažem, zahvaljujući Florijanu Raduhi, golmanu ekipe Nafte, koja ima veći posed lopte, ali kažem manje su opasni futboleri iz Lendave. 0-0 na poluvremenu utakmice Nafte.
Rad straži priliku da centrira ovde. Perger skroz na drugu stativu. Ne može ovo da stigne. Međutim, evo lopte kod Hajrića. Hajrić se okrenuo, još jednom brani golman Raduha. Malo je komplikovana bila ova situacija da se šutne. Sada ovo preleće gol. Učinilo mi se da će preleteti ovu zaštitnu ogradu i možda završiti ta lopta u vinogradima lendavskim, ali lopta, dakle, samo u gol autu. Ide lopta ka Vašu, Vaš, opet tamo ka Dinu Cvrtili, Roginić, Roginić šutira, neće lopte u gol ovoga puta. Došla je lopta do Roginića, raspalio je on po lopti koja je proletala pored stative. Videli ste malo kako je zakačio, izgleda tu Jureta Pergera, Živko. To mu nije prvi put. 20 minuta do kraja utakmice. Cerar, Trdin, Halilović je desno. Cerar. Mornar, Halilović. Dobra kombinacija od igrača Radomlja. Mic po mic osvajaju teren. Korak nazad, pa jedan napred. Još je Hajrić da i on malo učestvuje u tome, ali opet lopta nazad. Halilović, ono je nezgodno odskočila lopta, ali snalazi se Halilović. Princ. Pomoćnik, znači rad se žalili jedni i drugi do sada. Evo ga, centar šut i to dosta solidan. Malo je bilo kontakta ovde, nema ništa od šuta. Probao je Trdin. Blokiraju tu. Kao još nekolicina u ostalom igrača na ovom terenu. Mornar pravi faul nad Roginićem. Mornar nije fudbal u prvom poluvremenu, nego Radomlje u drugom. Lopta na drugu stativu, pala je lopta na glavu, mislim da je ovo Cvrtila, 1-0 vodi Nafta, užasna intervencija defanzivaca Radomlja, 1-0 vode domaći. Dino Cvrtila je... potpuno sam, Cvrtila bio... Međutim, preko prečke, bez opasnosti za... Dosta su nervozni stvarno u ovom meču, jedni drugi, ovo može biti šansa. Prva pobeda ekipe Nafte u novoj sezoni, počinju drugu, to jest ovu sezonu, drugu u drugoj ligi u zastupno za ovu ekipu, istim rezultatom prošle godine protiv Doba, ovde 1-0, sada mnogo ozbiljniji protivnik Radomlje, takođe 1-0. Vi ostanite dalje uz kanale Sport kluba.